Strastven sam, nije da nisam. Volim dug seks, volim da traje. Da traje, šta da traje, pričaš, da traje, bre, ti? Da bude top, da traje. Toliko mi se to sviđa, ne mogu da vam opišem. I nikad u životu... Pa šta je s ovo dete, bre? Polu... Šta je poludeo? Šta je ovo? Kaki seks? E, pa, i nikad, voli, ne bi bio, nikad ne bi bio u čistoj kombinaciji. Stefane, ćete barem iz tvog live-a, ej! Nikad ne bi bio u čistoj kombinaciji. Da ćemo isključiti Twitter, da ćemo kakve vrute. Nikad, nikad. Najviše volim taj filmski doživlje, kad se zatreskamo jedno drugo. Stefane, mati te sluša, majmune! Pa ceo svet te sluša, ej, u live-u si, ej! Seksualni manjače! Ej, tu faktu da ne pije niki. Pa neće niko da pije. Indijski bakcili, dono ovdje u... Brate, indijski bakcili, brate, vređaš cigane, ne razumiješ. Šaki, hvala na jednom euro. Sinoć sam gledao sezonu 3 Forest od pre 3 godine i ljudi doniraju za radionicu struju porez. A ja ću da doniram za fasadu. Pozdrav iz Hrvatske. Hvala Šaki, hvala puno na jednom euro, brate. E, hvala, sa 1 euro ću uradimo džoku. Pićo, hvala na jednom euro. Kako je Ares? Pozdrav za sviju. Ares za fasadu 11.500 evra, brate. E, znaš koliko je fasada, brate? Evo ti 1 euro za fasadu, vič. Pa će radimo 100.000 lajva da napravim fasadu. Ej, bem te živote. U da stvari ne 100.000 lajva, 10.000 lajva. Kako se zove? Kako da ga zovemo? Jerry. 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 Brale, take item, clear. A clear, hoću da kliraš sve u 5 metara, znači sad. Ajde, kliraj. Mater ti je, kaj, kliraj sad! Evo ga, uzav testeru, gledaj. Sikiru. Oh. Kjem, hvala na 5 evra, Dina Jukica, srećan rođendan, srećan rođendan. Begaj, Sane, on će kliraj narod. Evo ga, otišao. Evo ga, op, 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 čisti. Evo, kak ti šef. Svaka čast, momak. Sad ću ti kajem, sad ću radiš. Možeš Sane te da rokneš? Bega, povlačenje! Ja ubijam, ja ubijam. Odsekao sam u ruku! Odsekao sam u ruku, oto vam! Majke. Evo udaram! E, ubiće me! Ode ruka! E, pa kažem, Sane, beži je bo... Kvanto sam? Ne, ne, ne. Ne, gde sam ovo? Gde sam ovo, bre? Ej, ja, imam jaj da stisnem. Uuu, ja sam u matericu. U matericu, pukla. Kako trči vas tri noge, majke ti? Da si lepo, nemoj da je biješ, ne nemoj da je biješ, nemoj da je biješ. Neće, neće. Dobre je, dobre je. Odo vam! Odo vam! Nema dupe, ej. Tri noge ima. Dobre, kakve su ovo noge? E, vidiš da postoji sa tri noge živo čovjek. Pobega, pusti, neka, neka, upašila se. Pa ne bem stručno, Jerry. Možda trči ko hoće, on pun energije. kako zove? Jo! Što si čuo? Čale te napali. Nek ide, ne, nek te Jerry sad vadi odatle. Jerry, jel će ovu da bijemo, jel će da jebemo? Nećemo, begaj nazad, Jerry. Ajmo ovako. Prvo da vidimo, hoću da sagradim kuću. Ajmo. Pa valja platforma. Čuti, bre! A, dobro. Pa nema. Pa znači praviš sam. Kako bre da sam napravim? A ko je ova tica što se dere non stop ovako ja? Au, gađa je boj otac. Vidi, vidi, vidi. Zinac se dere, ej. A, jel ima kraftovanje ovde, bre, ima? Ima, ima. Ovaj sad će kraftuje. Sad ću da ripnem, doći da umrem. Evo. Nekada, ej! Ne, ne! Ne dole. Ma beži bre, će da privučemo, mrtvi će dođu. Spavaj ti ovdje. Pa šta je ovo Game of Thrones? Spavaj tu. Ko uzao se do opet ovoga? Ja. Pa ne sam ga bacio dole, kako si ga uzao? Jerry mi ga dodao. E, majmune! Jo, slušao sam. Sučeno. Ili polomio šatr, budala.
Čale, namestio sam šator, gdje si? Ma jebote šator bre, čekaj da buldam. E, a kako... Da buldam? E, ovaj pao dole! Opao! Jerry, idi umri, usta te jebem. A što da umre jebem, ti mate? Interesantno. Pa interesantno, normalno. Da. Sane, ovaj ko napravi rampu da idemo s auto da preskočimo more. O mnogo je govna ovaj Stefani.